prison. U Evropi su bili najveći. Kosovo posle dvogodišnje pauze. Kako definišete greh i da li sami grešite i kako se nosite sa njima? A ja jako puno grešim, naravno. Ne, i ogrešujem se i grešim. Ne. Sad vam kažem, ja sam suštinski ateist, ja ne verujem apsolutno ni u šta. Tako da ja nemam tu nikakvu utehu iz toga. Ne trošim puno vremena na tu temu. Mislim da me vodi neki instinkt, a drugi će suditi. Nekako mi je glupo da govorim i o tome. Ja imam neke svoje kriterijume, oni su jako rigidni. Prekinuo sam kontakte sa svima koji smatraju da sam ja kriv za moju poništenost, bez obzira koliko su mi bili bliski. To je moj apsolutni kriterijum. Tu nema nikakvog izuzetka. A strahovi? Kako se sa njima nosite? Da li pa strah od visine pakao. To imam. Ne znam, nemam van toga. Ja i na tim ratištima i na očito sam osetljiv. Izvadili su mi posle nekih iskustava dok sam izveštavao iz Bosne 93. Štitastu žlezdu, što je nesumnjivo znak osetljivosti i ekstremnog stresa pod kojim sam često bio. Ali sve te situacije, isto važi kad odlazim u podsaharsku Afriku, gde je beda koja vam navlači suze na oči, gde je nemoguće pre ili kasnije ne zaplakati ako stvarno uđete u tu priču. Ona donosi uporedosti, nije zadovoljstvo u bedi ili u opasnosti, nego sve ono drugo što preživljavate. Ja sam praktično tokom rata prestao da gledam filmove. Tu je važna činjenica da ja ne pamtim ni imena ni lica. Znači, ako jedna glumica u filmu nije prava, a druga nije crna, meni mora neko pored reći kada se presvuče, na primjer. Ili koja je koja. Neki drugi centar u mozgu reguliše prepoznavanje lica koji je meni potpuno zakržljao. Ja više ne znam kome da se javim. Ja nekad kad me neko pogleda, ko me možda mrzi, ja se javim zato što sam svestan koliko je to veliki problem i kako se to tumači u našoj kulturi. Ali na neko od tih krupnih pitanja koje me pitate, ja na to stvarno nemam odgovor. Ja jako kao ekstremni anti-elitista, populista, jeli? Ne znam šta je tu kokoška, šta je jaje. Ja volim sve što kreće od sitnog. Sve što se može posmatrati kroz sitno, kroz obično, pa da možda odatle stignem, ali čak mislim i kad razmišljam o sebi jako retko. Mene lično najviše diraju perverzije, ali ne u nekom seksualnom smislu ili u bilo kom tom, nego kao što je autošovinizam u Srbiji ili kao što je ovo prosvetiteljsko shvatanje prosvetiteljstva i vaspitanosti, što ja zovem prosvetiteljsko samoporicanje, gospodina Lompara, Koštunice i ogromnog dela srpske elite. Znači, ja tu vidim neku vrstu intelektualne perverzije, da. I to me uvek mnogo više dira nego zlo po sebi. Meni je najgore kada nešto nije transparentno, kada se nešto izdaje za ono što nije. E kada u tome, dok se nije pojavio gospodin Lompar, odnosno dok nisam otkrio, jeli, on je neka vrsta naslednika Dobrice Ćosića, zato ga pominjem, ja sam mislio da se ne može ovde pojaviti nešto perverznije od autošovinizma. Što ja možemo posle vrlo precizno definišem, kolokvijalno se ne koristi tako. I to je, ja mislim, već dugo vremena, pre 95. se u Srbiji ne može govoriti po meni o autošovinizmu, najveće srpsko zlo. Ali više nije najperverznije. Ta jedan specifični oblik samoporicanja je uporedivo blaža reč od autošovinizma, možete biti samomržnje isto, možete biti samoporeknuti iz raznih razloga na razne načine. To uopšte ne znači
da ste autošovinista, daleko od toga. Ali to je moja nit vodilja u svemu o čemu se trudim da pišem i o čemu najviše razmišljam, perverzija. A definišete sad autošovinizam kad ste već krenuli? Pa znate kako, moje celo shvatanje autošovinizma nema nikakve veze sa samomržnjom. Ja uvažavam jevrejsko stradanje, ali jevrejska iskustva me nisu nikada mnogo zanimala i smatram da ljudi to podrazumevaju, jeli, opterećeni. Ja nisam kao neko ko je studirao elektrotehniku i išao u mašinsku školu Petar Drapšin, znači ne, mašinsko-tehničku školu. Ja nisam kroz išao u gimnaziju, nisam studirao i nemam te stvari u mom obrazovanju koje bi me možda naterali da sem ogromne empatije prema toj jedinstvenom tragediji jevrejskog naroda u moderno vreme, nemam nikakav osjećaj da su jevrejske iskustva relevantna za nas. Naravno, desna polovina srpskog političkog spektra ih koristi kada se govori o, to je takođe reč koju prezirem, genocid, ali moram da završim autošovinizam, znači iz ugla da i srpsko stradanje u Drugom svetskom ratu može da se nazove genocidom, kao i jevrejsko. Dok ovi levičari su mislili da sam ja to pozajmio, uzeo odatle ili pojačao, ne, ja sam, baveći se Trećim svetom i ne Zapadom, da se pojavljuju pojmovi autoorientalizam, autorasizam i u kontekstu Kambodže, bio sam prvi put na poljima smrti 96. onda 10 godina kasnije, u jednoj od tih knjiga sam našao pojam, kad sam bio drugi put, autogenocid. I to je ono što je mene negde duboko u primisli nateralo da 2006. prvi put u jednom tekstu upotrebim, primetio sam već neku pojavu i tada sam rekao u tom tekstu u NIN-u da se ta nova pojava može nazvati autorasizam ili autošovinizam. Suština autošovinizma nije ni u mržnji, nije ni u samoporicanju, je u toj želji da kažete, odnosno u tom stavu, da je vaš narod, narod iz koga dolazite, iz koga ste se iskorenili, neki veruju da nikada niste bili ukorenjeni, mada ja mislim da je nemoguće iskoreniti se, ali nije bitno, u tom suštinskom, ontološkom smislu. Identitetski možemo svi da napišemo da smo Eskimi u ličnoj karti, to je nebitno, ili na nekom popisu, da taj narod je toliko loš, toliko fatalan, toliko gadan i što je ključno nepopravljiv, da ne zaslužuje da postoji. Znači, u najkrađem, da je legitimno puniti masovne grobnice telima svojih sunarodnika. Šovinizam na Balkanu drugih naroda, jeli, njihovih ekstrema, znači prisutan u redovima drugih naroda, je naličje. Zato posljednja instanca autošovinizma nije autogenocid, već genocid. Jeli. Autošovinizam je elitistički fenomen, fenomen klasni iznad svega, ne bogatih, to je fenomen visoko obrazovane srednje klase. Što je neko siromašniji ili što je bogatiji u Srbiji, to je taj paradoks, imate manje autošovinizma kada dođete u krugove najbogatijih i najsiromašnijih iz različitih naroda, ga verovatno uopšte nema, sem kao neki nebitan izuzetak. Ono što je ključno za autošovinizam, da to nije jedna izolovana, specifična pojava, već da se radi o jednom društvenom, duboko ukorenjenom fenomenu koji ima različite izraze i napisao sam sad napokon naučni rad koji bi trebao da izađe u sociološkom pregledu u jednom specijalnom broju sledeće godine, kad objašnjam, ljudi ga preširoko i prelako koriste autošovinizam, da objašnjam baš ovo, to nije, to je i samomržnja, i samoporicanje, ali ima taj kvantitativno, ne samo kvalitativno, kvantitativno, ne samo kvantitativno, kvalitativno drugačiji nivo u smislu tog te, vi možete nekog da ne mrzite, ali ne želite da taj bude mrtav. Možete da odbacite jedan identitet i da budete ravnodušni, znači da se samo poreknete i da budete ravnodušni. Ne, ovo je nešto suštinski različito. Sadrži ova dva, ali ima to shvatanje da ova
primitivna krezuba, genocidna stoka, što god sad od njih, odnosno Srbi, ne treba da postoji, da su nepopravljivi. Da je anihilacija tog naroda jedini lek. Tu se stalno javlja taj odvratan diskurs leka i lečenja, ali to je doktorirala princeza naslednica Latinke Perović, gospođa Dubravka Stojanović i mnogi drugi. Ja imam tonu tih skupljenih primera. Imate jako puno u gej krugovima iz donekle razumljivih razloga. Srbi su septička jama, Srbija je septička jama i ostalo. To sad imam, kažem, na stotine i na hiljade primera neki sa foruma, neimenovani, ali i tu je vrlo često ovo nema nigde u pozadini. Ovo je strašno, ovo nema nigde. Samo ovde, a ne znamo ni kako šta ima sve na zapadu, a kamoli šta ima van zapada, jeli? Ali znamo da je ovo strašno, jezivo, genocidno, šta god. Da li oni to postaju iz ideala, uverenja, ili mislite da imaju materijalnu korist? Nebitni su ti koji imaju materijalnu korist, ne. Ono što je dovelo do metastaze toga su ova dva Luksemburška kanala. Mi sad imamo i taj demokratski ili antirežimski autošovinizam. Da je ključna rečenica, narod koji glasa, može da glasa za Vučića, ne treba da postoji. Ali ta dva televizijska kanala, kablovska, su isprepletala i spojila antirežimsko i autošovinističko stanovište i jedan od mojih sledećih ambicioznijih naučnih radova biće da obrazložim zašto mi od 2012. godine više ne možemo da govorimo samo o autošovinizmu, već o nečem što je mnogo dublje ukorenjeno, mnogo raširenije, što je izašlo iz tih visoko obrazovanih urbanih krugova, što ima te više srednje ili srednje klase, što je postalo, natopilo celokupno, više ne samo čak ni to srednjoklasno, urbano, društveno tkivo i smatram da se, nažalost, mora govoriti o kulturi autošovinizma koja je neuništiva. To je slično kao Aleksandru Vučiću politici, samo mnogo jače, više jedna prirodna nego društvena činjenica, jer ljudi su uvek smrtni, u krajnjem slučaju. A ovakvi društveni fenomeni nisu. Ja mislim da se Srbija ovog zla, koje u svetu ima mnogo sličnih, ali sem Rusije i možda Belorusije, verujem da u Rusiji to ima mnogo dublje i duže korene. Pogledajte Čadajeva, jeli, i te, to je, mislim, Čadajev je, kad je to bilo, kraj 18. veka, više sam zaboravio, to je potpuno na nivou ili iznad nivoa ovoga što ćete sad čuti od ideologa i barjaktara srpskog autošovinizma. E sad, Rusija je mnogo veća, tu ima nekih drugih faktora zašto to tamo nije imenovano na jedan način i Rusi su po svim istraživanjima javnog mnjenja velike patriote, znači tamo ima nekih drugih društvenih tokova koji su ovde jedan složeni splet jedinstvenih okolnosti, kulturnih, istorijskih, čisto geografskih, jeli? Mi smo naslonjeni na zapad, Rusi ipak imaju istočnu Evropu koja je najbliži globalno gledano najbliži istok zapadu u onom klevetničkom smislu da je zapad srce svega što valja, vrelo univerzalnog, kulturnog, pametnog, a da imamo samo onda van njega gradaciju istoka ili ono što koja se meni mnogo dopada, to je orijent. Da li je upravo ta pojava nešto što baš, baš može da vas razbesni? Šta je to što vas izvede iz takta? Ja se palim lako, tako da mene svašta može da izvede iz takta. Pa više čak ne, mene to sad zabavlja, ja to sad nosim stalno blokčić sa sobom, pošto nisam dobar u kucanju u telefonu, u beleške. Meni to samo kad je originalno nešto može. Mene svaki oblik elitizma izvodi iz taksta. Čak možda taj pod navodnicima desni više nego levi, jer mi je on još luđi. Svaki oblik prezira prema krezubima i sličnim omraženim bićima iz tog imaginarijuma naše
našelite. Možda ta sreća da za neke od tekstova Amerikanci, kad sam krenuo to da radim kao fikser i prevodilac, to je bilo 93. godine u leto, vi nekad intervjušite po 50 ljudi na pijacama, na trgovima, na, u nekom shopping centru ispred neke radnje i to radite i po selima, i u Bosni, i u Srbiji, i Makedoniji. I onda, ako ste spremni da slušate i nemate predrasude, ja se grozim činjenice da na radio televiziji Srbije svi govore pravilno. Meni je to strašno. Znači, neko dete u Kruševcu koje govori čarapica i gde svi govore čarapica, nigde ne može na televiziji da čuje nekoga ko govori, mislim, uzimam reč čarapica kao primer. To je strašno. Najperverznije od svega mi je da neko ko veruje da je levičar može da insistira na ispravnom govoru. Ja sam imao dobre prijatelje na Radio Beogradu, neki su na drugom programu prešli na B92, neki su otišli na razne strane, nije to sad uopšte bitno. Ali ja smatram da jedan od najvećih zločina protiv čovečnosti u vreme komunizma, da je bilo mnogih zločina protiv čovečnosti, su način kako su na serijama RTS-a u terminu 8 uveče, odnosno Radio Televizije Beograd, tada uokvirovani ljudi koji ne govore pod navodnicima pravilno i koji dolaze sa juga, jeli. To je jezivo. To je stvar diskriminacije koja mi je apsolutno neprihvatljiva. Uostalom, zato sam i svoj blog, ja sam sad disleksičan, imam, takav sam rođen, ne mogu. Ne razlikujem ni levo ni desno, imam gomilu tih simptoma, ali, na primjer, ako neku reč čujem, a to je jako lako u mom slučaju, ja sam godinama govorio originalno, bez ovog jednog i slično, i onda sam i svoj blog, to je jedino mesto gde sada objavljam tekstove, bez ikakve ironije nazvao nepismeni đavolji advokat. Ja sam nepismen i imam mozak đavoljeg advokata. Mislim da ako bi trebao sebe da definišem u tri reči, sad sam na Twitteru to malo drugačije, pošto me Basara nazvao Abu Čirjak, nažalost to je ta sveevropska odlika da kada hoćete da kažete da je nešto vrhunsko zlo ili gore od najgoreg, vi ga vezete za islam ili arapski svet, da mi je rekao da sam bin Čirjak, to bi bilo sasvim u redu jer sam ja sin Čirjakova, pošto nemam decu, ne mogu biti Abu nikome. Sad sam ja sebe na Twitteru nazvao gender bin Radojica, Niko se, Radojica je moj otac, bič krezubih, jeli. Tu ima minimalno ironiju u smislu duhovitosti, ali sama činjenica je da ja kao neko ko je društveno mrtav i poništen može da bude nečiji bič, govori o tome koliko niko, ne mogu da kažem briga, to je teška i glupa reč, pretenciozna, ali neko ko može javno da kaže da sve te budalaštine koje se valjaju, da ne pominjem sad imena koje je pominjao Borču i Marinkovu baru, meni se ta dva lika gade. I poslao bih ne u Borču i u Marinkovu baru, nego u septičku jamu u Borči. Tamo bih poslao obojicu pismenih i vaspitanih. Ljuti ste. Pa eto, ja vam kažem, ja se jako lako ljutim, ali to mene može da je. Jedan je desničar, jedan je levičar, čak od ta dva gospodina. Isti su za septičku jamu. Ako je već, kad već imamo diskurs septičke jame ovde, onda ja uvek volim da koristim reči iz dozvoljenog govora naših elita i da im saopštim da to je ono gde su i gde treba da budu. Dotle ide moja mržnja prema elitizmu. Glasit ću za tebe kad dođeš na vlast. To je sve što treba da znate o tome šta je politika u Srbiji. Sve te institucije preko kojih doživljamo politiku, demokratija, one nisu naše. One su ovde izvršena transplantacija ko bubrega. Nikola Pašić, Josip Broz, Aleksandar Vučić, Milo Đukanović i Slobodan Milošević. To su naši najbolji političari. Sa njihovim politikama, ko se slaže, ko ne, to je drugo pitanje. Da imam neke ambicije, ne bih objavljivao svoje tekstove samo na nečemu što se zove nepismeni đavolji advokat i gender bin Radojica, bič krezubih.